U toku su radovi na zameni azbestnih vodovodnih cevi na gradskom vodovodu u Raški. Direktor javnog komunalnog preduzeća Raška Radomir Jačović kaže da će posle postavljanja novih plastičnih cevi znatno biti smanjeno uzaludno gubljenje vode koje je bilo uzrokovano starim azbestnim cevima. Za nas u komunalnom poznata lokacija kod zastave u nekoj dužini od otprilike 500 metara od benzinske pumpe grad do stambenih zgrada, znači do pogona progresa. U čitavom tom delu odrađen je dosta davno, mislim da ima i više od 40 godina, azbestno-cementni cevovod koji je se izamortizovao, odradio svoje, tokom vremena počeo je da puca, pravio probleme, znači veliki su gubici na ovom potezu. Dugi niz godina ni ovi pogoni, znači proizvodni, ni zastava, ni ostali nisu radili, njihove instalacije su trule, tako da imamo dosta velike gubitke i iz tih razloga krenuli smo u zamenu ovog dela cevovoda. Znači stavlja se novi plastični znači cevovod promera FI 160 koji je nešto i veći od azbestnog koji je bio u ranijem periodu i koji će eventualno, ako ovo i dalje bude industrijska zona ili ako budu neki dodatni kapaciteti bilo kog tipa, moći da zadovolji neke buduće potrebe. Ovaj deo je, mogu da kažem, nama kao izvođačima dosta nezgodan za izvođenje radova iz razloga pre svega jer, kao što vidite, pored nas prolazi magistralni put Novi Pazar-Kraljevo, gde, i tačnije pored ovog puta, nalazi se veliki broj kablova. Znači, tu su optički kablovi, tu je više elektroenergetskih kablova, zatim kablovi javne rasvete i naši, naravno, znači ova vodovodna instalacija. I to jeste bio jedan od glavnih razloga zašto je ovaj deo toliko dugo ostao nezamenjen, jer stvarno veliki je poduhvat i veliki su problemi da se izbjegnu svi ti kablovi i čitava mreža, jer ne postoji precizan katastar podzemnih instalacija. I mi smo na početku, gore bliže pumpi, bliže mostu, imali par problema, prekinuli smo par kablova, sticajem okolnosti, nešto smo nastavili, nešto nismo, nastavit ćemo. I potrudit ćemo se da sada dok nas služi vreme, dok je lepo vreme, da završimo ovu narednih 10-15 dana. Vrednost, da pomenem, čitavog projekta je nešto oko 1.900.000 dinara, znači blizu 2 miliona i finansira se iz sredstava javnog komunalnog preduzeća Raška. Povoljni vremenski uslovi dozvolili su da ekipe radnika nesmetanim tempom rade i tokom kasnih jesenjih dana. Prema mojim informacijama i informacijama koje sam dobio od saradnika, azbest sam po sebi, kada je cev kao jedna celina neoštećena, nije štetan po zdravlje ljudi. Ali ukoliko dođe do loma te cevi, do pucanja, onda dolazi do nekih hemijskih reakcija u koje ja ne bih ulazio, da ne kažem nešto što mi nije struka. Što se tiče prisustva azbestnih cevi u našem gradu, znači prisutni su nešto veći promeri na potezu od Doma zdravlja do pošte, zatim glavni vod prema Supnju kroz ulicu Igora Nikića i par poprečnih cevovoda u tom delu Supnja koji je prvi naseljen. I postoji cevovod od Klanice do Breze, znači dole do Vareva, i par poprečnih cevovoda levo i desno, znači ali to su nešto manji promeri. Mi ćemo u narednom periodu, nadam se u narednih godinu dve, potruditi se da sve ove veće promere izbacimo iz upotrebe, da ih zamenimo nečim drugim, a naravno kasnije i sve ove manje promere da sklonimo, znači bukvalno azbest, to je neki plan javnog komunalnog preduzeća i neka naša strategija za budućnost.